Trag fondacije je jubilarni 15. put dodelila Virtus nagradu za filantropiju kompanijama, preduzećima i pojedincima koji su tokom prethodne godine podržali inicijative za opšte dobro na najdugoročniji i najefektivniji način. Nagrada se dodeljuje s ciljem da dobra dela učini vidljivim i inspiriše što veći broj ljudi na nova dobročinstva. Jedan od dobitnika Virtus nagrade je i naš gost. Dobro jutro, želimo Aleksandru Smerdovu iz Vršca. Dobro jutro. Dobro jutro i vašim gledalcima. Hvala mi što ste me pozvali u misiji. Čak iz Vršca ste došli kod nas sa jednim jako lepim razlogom. Vi ste dobitnik Virtus nagrade za male i srednje preduzeće, jel tako? Dobro. Cilj nam je da promovišemo filantropiju, da nekom drugom pade na pamet da uradi nešto slično kao mi. Eto, Virtus nagrada je najveće odlikovanje za humanitarni rad u Srbiji i regionu. I za mene i moju porodicu predstavlja jako veliku čast. Mislim, i obavezu da i dalje u ovim teškim vremenama pomažemo našim sugrađanima i okolini. Mislim, nismo to radili ni zbog kakve nagrade. Jednostavno, humanitarni rad je smisao našeg života. I jednostavno deo moje genetike, pošto je moj otac isto radio u jednoj kompaniji u Vrcu i dosta je pomagao socijalno ugroženim. I onda smo ja i moj brat tako eto, odrasli, gledali smo njega kako pomaže i zavolili smo to. Od malena ste naučili da tako treba. Od malena smo naučili, smatrali smo da možemo dosta da pomognemo i društvu i zajednicu od malena. Što je, Dragane, možda i najbolji put. Tako je. Kada kao mali naučimo što kažu od malih nogu, onda je to nekako normalno kad odrastemo. Da, odrasli smo u takvu porodici, tako su nas, mislim, nisu nas oni terali da budemo, jednostavno odlučili smo da budemo takvi ljudi, eto. Da, divno. Izveli su nas na pravi put. Vi donirate hranu i namirnice crkvama, manastirima, vrtićima, socijalno ugroženim porodicama. Šta je bio... Evo, rekli ste, porodično okruženje je verovatno bio povod da počnete da se time bavite. I šta je još bio povod? Zbog čega ste krenuli uopšte u te humanitarne vode? Pa mi smo otvorili porodični biznis 2018. u poljoprivrednoj školi u Vršcu. I tamo smo neretko vidjeli da učenici kolabiraju od gladi. To je za mene i mog oca bilo neshvatljivo. I onda smo sa tadašnjim mogućnostima, pošto smo mlada firma, odlučili smo da finansiramo troje učenika tokom cijele školske godine. E sad, gledali smo kako to da izvedemo. Onda smo štampali bonove i ti bonovi idu kod direktora škole. On dobije od centra spisak učenika i na osnovu toga se dele bonovi. E sad, za tu našu priču je čula danska ambasada iz Beograda i ona je promovisala naš rad na društvenim mrežama. I onda, jednostavno, posle te objave, donatori su sami počeli da se javljaju. Posle nas je priključila i Srpska pravoslavna crkva, što je za mene jako jedna velika čast. Postavili smo dobre temelje projekta, tu nas je priključila i Danska ambasada i Srpska pravoslavna crkva i tako projekat je kasnije... Zaživeo. I mi smo prošle godine sasvim neplanirano proširili svoj humanitarni rad, pošto su nas pozvali iz Banke hrane Beograd. Radmila Ivetić je jedan veliki humanitarni borac i onda meni je čast što mi sarađujemo sa njima. I jeste, jako je naporno i sve, ali srca su nam uvek puna. I mi smo sasvim neplanirano krenuli da to delimo, tu hranu, crkvama, manastirima, udruženjima, socijalno ugroženim porodicima i socijalno ugroženim učenicima. I to je pogotovo za vreme COVID-19 i mi smo imali jako veliki problema sa poslovanjem, nismo radili dve godine. Ali smo odlučili da i dalje nastavimo da se bavimo time. Mislim, jako je teško i naporno, pošto svaki mesec naš dom imamo po tonu i po dve tone hrane. I onda idemo kombijem, dolazimo za Vršac, sortiramo i delimo udruženjima automobilom. Tako da smo prošle godine podelili 19 tona hrane i 7.500 besplatnih obroka. Neoradna količina. Ali vest je dobro što ćemo ove godine još više da isporučujemo, zahvaljujući prvom digitalnoj platformi Tanje po Tanjir. Donacije stižu svaki dan. Znači, bukvalno jednim klikom se rezerviše i ima se rok 24 sata da se... I onda vi to prosleđujete. Da, i svaki dan idemo u Maxi, kompaniju Deleze, uzimamo i delimo socijalno ugroženim. A jedno mesečno nam stigne tako malo veća količina. Da. I tako, jeste da je izuzetno naporno i teško, ali srca su nam jako puna i, mislim, jako smo ponosni na to, na svoj rad. I potvrda vašeg rada u vidu te Virtus nagrade. U vidu Virtus nagrade koja može da se dobije jednom u životu samo, je li tako? Da, jednom u životu. Mislim, i meni je drago što nas zajednica dosta podržila, to da mnogo zna, mislim, znaju da to istinski, stvarno iz srca radimo, da nije samo promocija ili reklama. Stvarno su i dosta nas
sugrađani podržavaju, to je meni... Posebno pomažete mladima, je li tako? Da, uglavnom ti da... su deca. Mm-hmm. Mislim, to je za nas neshvatljivo da dete padne u nesvest od gladi. Mislim, to je nešto za nas... Što ne bi smelo da se desi. Što ne bi smelo da se desi. I njima, učenicima, stvarno. Mi uopšte njih ne odvajamo od dece koje pazare za novac. Znači, oni isto dođu kod nas u menzu i na osnovu bona isto biraju šta će. I... Nismo hteli da ih... To je sad za humanitarno, pa drugače ne, svi imaju isto i tako smo. I sve radimo transparentno, znate, pošto su i donatori su videli kako sve to funkcioniše. Ja svaki mesec sastavimo jedan spisak ko su svi donatori, predamo direktorima škole. I ja sam rekao mojim donatorima da u svakom trenutku mogu da provere da li je u stvari taj novac legal došao tamo gde treba. Znate, pošto je humanitarni rad sve, u Srbiji je dosta ima prevare. I onda smo od samog početka to napravili da bude transparentno. I onda kad su ljudi videli da to ide u prave ruke, jasno, onda su i počeli. Da, i posle nagrade lidera i društvene odgovornosti 2020. Eto, pozvala nas Banka hrane Beograd i odlučili smo da proširimo svoj humanitarni rad i da promovišemo filantropiju. Da još nekom drugom Da motivišemo da pade neka druga ideja da isto tako slično nešto može da, da uradi. Nagrađivani ste, kažete, i prethodne 2020. godine ste dobili tu nagradu lidera društvene odgovornosti, sada ova Virtus nagrada i jedan ste od četiri laureata, je li tako? Da, da, četiri laureata. Da. Ko su, pored vas, dobitnici, svakako možemo da kažemo da su sve ljudi koji na pravi način utiču na svoje ugrožaje. Znate kako, po prvi put je i Hemofarm Vršac dobio, kompanija Hemo za kampanju Nesalomivi, isto jedna jaka... Lepa akcija i nama je čast što smo u takvom društvu kao što je Hemofarm i ponosni smo. Tako da su dve Virtusove nagrade prvi put došle u Vršac. I tako da smo mi jako ponosni na, na sve što radimo i smatramo da ovim teškim vremenima da ćemo moći još više da pomognemo našim sugrađanima. I kako ste za vreme korone uspeli? Mislim, rekli ste i sami da ste imali tešku godinu za poslovanje. Da, teške dve smo... godine za poslovanje. Da, ali jako ipak teško. Ste da, uspeli sve da izdržite. Imali smo baš jako tešku godinu, škole, kao sami znate, nisu radile i jedva smo nekako prebrodili taj, taj period. Ali nismo, ali opet nismo odustali od humanitarnog rada. Bilo nam je jako teško, ali smo rekli, želimo da nastavimo dalje da pomažemo i da pružimo pomoć. Da. Mi ćemo i dalje da ostavimo dosledi na, na našeg poslovanja, društveno odgovor modela poslovanja i u narednim periodima ćemo da vidimo da dodatno podržimo naše sugrađane i njihove porodice. Da. Mi nismo samo na teritoriji opštine Vršac, nego na teritoriji isto opštine Plandište. Smo isto odnosili hranu tamo imamo. Ja se zahvaljujem mojoj koleginici Svetlani Tadić. Ona mi je isto dosta pomagala, ona je raznosila donacije po opštini i Plandište. Kažu je ovde podatak da je pretpostavljena vrednost donacija oko 21 milion dinara. Dakle, da. Vi ste 2021. podelili hrane u tom iznosu. U tom iznosu. Pa da, mi smo izuzetno ponosni, pošto je prošle godine jako bio veliki problem u Srbiji sa donacijama hrane zbog pandemije 19 i sad rata. I onda smo mi prošle godine isporučili najviše hrane u Srbiji. To nam je onako, baš smo jako ponosni na naš rad i što smo to... Jeste li zadovoljni u društvu u kom se nalazite, s obzirom da se bavite i humanitarnim radom? Kako vi ocenjujete naše društvo? Pa ništa. Sugrađani su dosta su nas podržali u toj našoj akciji i vidimo u Vršcu isto... Promoviše se ta filantropija i ljudima isto pada pa imaju neke ideje da se isto pomogne. Ne u ovom smislu, nego u nekom drugom smislu. Tako da, super. Lepo. Zajednica je jako lepo reagovala i, i znaju da to istinski radimo od srca. Da. Da. Mi vam želimo da produžite i da proširite svoje delovanje na čitav Banat, a i šire, zašto da ne, jer to radite zaista na pravi način i ova nagrada je došla u prave ruke. I čestitke još jednom na nagradu. Mnogo vam hvala. Mnogo vam hvala što ste me ugostili. Hvala vama na izdvojenom vremenu. I pozdravite nam Vršac mnogo. Oći, oći. Ti, Dragane, opet dođi kod nas u Vršac, znaš. Hoću, dolazio za nekoliko puta. Kad si bio, pre 5-6 godina sam bio. Ima 5-6 godina, poslednji put kako sam bio, ali morat ću opet da dođem. Dođite, da vas ugostim u Vršcu. Da. Hvala, da osetimo onaj vršački vetar. Vršački vetar, da, da. Da se popremo na breg. Nikad ne staje, znači duva. Da poletimo malo. Ali duživamo u lepotama vršačkog brega. Da. Jeste, jeste. Hvala mnogo na gostovanju još jednom. Hvala i vama. Svako dobro, prijatno.